Komšije, šta vi kažete? Ja kažem da je ta vodenica postojala, ko zna od kada. A što se tiče, ko je čije? Ko je čije, ja znam da je njino to. Pola je Vasićevo, pola njeno. Ova strana je Vasićeva, naniže leva strana njihova. Tu su čistili kanal od ozdo, redom, Čikajlenko, pokojni deda je njen plaćao radnike, te su izbacili da bi imao da, tok vod. Vode, protok vode da bi lakše mleva. Čekaj, kažite za moju mamu, da li ona 50. godina radila kao žena da bi izdržavala roditelja? Kad je Vasići prestali da rade sa uvodenicu, komšija imao konja, pa ide u njivan te da natovari žito, te dotera, tu i te melje u Vasićevu, a ovi melju u uvodenicu. I tako je to bilo.